Hello, it's Ali. Sunt bara unde se malțe o sunt godini. Dva meseci, kako smo raskinuli. Žao me faća, kleti stranci su nas razdelili. Alo, slušaš li? Pred osam godini befmo mladi i ubavi. Sve smo se dogovarali i imen smo čestitali. Hello Zoki, kako si? Da ti kažem, vali menderi. Što si me štenom u bombi, u bombi te ti. Ti praćam u Bihać, moj podpredsedatelji. Hello.